Zdravo, draga moja vibracijona bića. Da nastavimo mi sa Nevilleovim citatima iz knjige Kako manifestirati svoje želje. Jer, realno, šta ja mogu pametnije da kažem od jednog jedinog Nevillea Goddarda? Ovaj citat govori o... Mislim, u principu nastavlja se na koncept o sebi, ali govori o odvajanju od starog koncepta o sebi. Znači, koncept o sebi koji nas je naučila okolina, okruženje, društvo, roditelji, staratelji, porodica, prijatelji. I govori o zauzimanju novog koncepta o sebi. I u opisu videa ću staviti ceo citat, tako da možete da scrollujete dole ako hoćete i da pratite dok pričam, ako je nešto što kažem nerazgovetno i ne razumete. Tako da prvo ću pročitati ceo citat i onda ću dati neke svoje komentare na njega i to će biti to. Citat glasi: Bilo kakvo uvećanje našeg koncepta o sebi uključuje donekle bolno odvajanje sa duboko ukorenjenim naslednim zamislima. Ligamenti koji nas drže u utrobi konvencionalnih ograničenja su jaki. U sve u što si ranije verovao, ti više ne veruješ. Sada znaš da ne postoji moć izvan tvoje sopstvene svesti, tako da ne možeš da se obratiš nikome izvan sebe. Nemaš uši za sugestije da nešto drugo ima moć u sebi. Znaš da je jedina realnost Bog, a Bog je tvoja svest. Ne postoji drugi Bog. Stoga, na ovom temelju gradiš večnu crkvu i odvažno zauzimaš stav, to jest pretpostavljaš, da si ti ovo božansko biće, samorođeno, jer si se usudio da prisvojiš ono što ti nije dato u tvojoj kolevci, koncept o sebi koji nije formiran u utrobi tvoje majke. Koncept o sebi začet izvan sveta čoveka, odnosno izvan 3D realnosti. Ljudi, da li vidite na koji način je on pisao? Znači, utroba majke, kolevka, ligamenti. Stvarno čovjek bio car, ali pisao je, znači, pakao, pakao. Bilo kakvo uvećanje naše koncepta o sebi uključuje donekle bolno odvajanje sa duboko ukorenjenim naslednim zamislima. Sve ono što nas je naučilo okruženje, a što nam se ne sviđa, to bolno odvajanje, ne bih rekla da je bolno, već bih samo rekla da je na prvu ruku neprirodno, dok se ne uvežbaš malo u tome. Zato što smo navikli da mislimo na jedan način čitav naš život i kako sad odjednom, ja sam bila, na primer, nesigurna celog svog života, kako ja sad odjednom da tvrdim da sam samopouzdana. I zato afirmacije, čini mi se, ne prijaju nekim ljudima, jer ne osjećam se tako. Recimo, osjećam se veoma nesigurno i osjećam se nedovoljno dobro, osjećam se kao da nisam zaslužna, bla, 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 šta god. I ja sad odjednom tvrdim, ja sam samopouzdana, ja sam srećna, ja sam sigurna u sebe, ja sam Bog, moja svest stvara. Znači, to je ta neprirodnost o kojoj pričam. Po mom mišljenju, ovo je samo moje tumačenje. Ligamenti koji nas drže u utrobi konvencionalnih ograničenja su jaki. U sve u što si ranije verovao, ti više ne veruješ. Znači, opet ovo što sam rekla malo pre, može se primeni i na ovo. Sada znaš da ne postoji moć izvan tvoje sopstvene svesti, tako da ne možeš da se obratiš nikome izvan sebe. Kao što sam rekla u svim mojim prethodnim videima, tvoja svest je jedina koja stvara. 3D realnost je 3D realnost samo zato što si ti imao stavove i pretpostavke u sebi u vezi stvarnosti koje su se onda materializovale, odnosno otelotvorile i koje sada čine tvoju 3D realnost. Jedina stvar koju treba da uradiš da bi promenio svoje okolnosti, to je svoju 3D realnost, jeste da ignorišeš u svesti, znači ne da ignorišeš fizički, ako vidiš zid, nemoj da pokušavaš da prođeš kroz njega, jer ti verovatno neće uspeti,
Nisi na tom nivou manifestiranja, verovatno. Ako jesi, svaka čast, piši mi na mail. Želim da znam kako. U svesti ignorišeš svoju 3D realnost i afirmišeš ono što želiš da zameni. Ako vidiš na prvi da nemaš dovoljno novca na svom bankovnom računu, ignorišeš to u svojoj svesti. Zaposliš se umeđu vremenu negde da dobiješ novac da bi mogao da živiš, da bi mogao da plaćaš račune. Mislim, to je zaista izbor na svakome, ja tu ono, neću se mešam nikome u odluke. Međutim, dok radiš na tom svom dosadnom poslu koji ne voliš, u svesti zamišljaš kako radiš bolji posao, u svesti afirmišeš ja obožavam svoj posao, u svesti afirmišeš ja imam gomilu novca, u svesti afirmišeš ja sam bogata, novac me obožava, novac mi uvek dolazi. Svest, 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 svest. Takođe, ovo da ne možeš da se obratiš nikome izvan sebe. Da, ti si Bog, ali ako ti je potrebna pomoć, obrati se nekom izvan sebe. Znači, nema ništa od ovoga, shvataš toliko bukvalno da ono, sabotiraš sebe na neki način. Ako ti je potrebna pomoć, čak i ono, ako si anksiozan ili ako si depresivan, ne znam ja šta, ok, kao potraži pomoć od psihologa umeđu vremenu, ali isto tako i radi na svojoj svesti. Ako ti je potrebna pomoć oko popravljanja slavine, da, zamišljaj da je ta slavina popravljena, ali ako dobiješ inspiraciju ili impuls da pozoveš vodoinstalatera, molim te to uradi. Tako da, često hoću da naglasim da ne shvataš bilo šta previše bukvalno, znači ovo je samo uputstvo o tome kako radi tvoja svest. Nemaš uši za sugestije da nešto drugo ima moć u sebi. Znaš da je jedina realnost Bog i Bog je tvoja svest. Ne postoji drugi Bog. Ovo je prilično samo objašnjavajuće, to jest već sam rekla sve to i malo pre. Stoga na ovom temelju gradiš večnu crkvu i odvažno zauzimaš stav, to jest pretpostavljaš da si ti ovo božansko biće samorođeno, to je sad je staću ovde. Stoga na ovom temelju gradiš večnu crkvu i odvažno zauzimaš stav, pretpostavljaš da si ti ovo božansko biće. Znači, kada znaš za ovaj zakon, zakon privlačenja ili zakon pretpostavke, kako ga u stvari zove Neville Goddard, znaš da ne postoji drugi bog, znači na ovom temelju gradiš večnu crkvu. Ne možeš više da veruješ da je nešto izvan tebe ono što stvara, već znaš da tvoja svest stvara i to je to. Prosto radiš na svojim afirmacijama, radiš na svom konceptu o sebi, radiš na svojim vizualizacijama, radiš na stvaranju života onako kakav ti želiš da budeš, iz svoje svesti. Znači, odvažno zauzimaš stav. Zašto? Zato što je tvoja svest Bog. I zato što si ti onda Bog. Znači, ali ajde, tvoja svest je Bog, tvoja mašta je Bog. I ako tvoja svest stvara, nema ničega da ti tu budeš skroman ili da budeš plašiv i ne znam ja šta. Već ako već znaš da tvoja svest stvara tvoj svet, onda ne vidim zašto ne bi bio odvažan kao prvo, kao drugo, da bi nešto stvorio u svojoj realnosti, tvoj stav, to je svoje pretpostavke, moraju biti odvažni. Jer to je tvoj koncept o sebi. To ono kad ja kažem sve što želim manifestujem brzo i lako. Manifestiranje je lako. Ja sam na prvom mestu, sve moje najbolje, znam tačno šta radim. Znači, to je tvoj koncept o sebi. Jedini razlog što neko drugi osim tebe manifestuje nešto lakše, brže, bolje, jeste zato što ima bolji koncept o sebi. Znači, odvažno zauzimaš stav. Da si ti ovo božansko biće samorođeno, jer si se usudio da prisvojiš ono što ti nije dato u tvojoj kolevci. Samorođeno. Znači, to je taj koncept o sebi. Ja do sad sam bila nesigurna i ne znam ja šta, ali sad se opet rađam, jer kažem, ja sam samopouzdana. I to nije nešto što me naučila okolina, to nije nešto što mi je pokazala moja 3D realnost kako da budem, to nije nešto što mi je pokazalo okruženje, to sam ja odlučila da želim da budem, ta želja se rodila meni, ja sam shvatila da želim da budem samopouzdana i biram da se ponovo rodim kao samopouzdana. Time što koristim afirmacije i što tvrdim, ja sam sada samopouzdana. Znači, prisvojiš ono što ti nije dato u tvojoj kolevci, koncept o sebi koji nije formiran u utrobi tvoje majke, znači u tvom okruženju, u tvom domu, šta god,
koncept o sebi začet izvan svijeta čovjeka, to jest 3D realnosti. On se tako izražavao, inače to izvan svijeta čovjeka, međutim ja sam to shvatila kao izvan 3D realnosti, odnosno znači izvan svijeta čovjeka u božanskom svijetu, a božanski svijet je tvoja svijest i tvoj um, a svijet čovjeka je 3D realnost koja je čvrsta, opipljiva, ali ne bi bila ništa da nema naše svijesti koja nas svojom pažnjom ka toj 3D realnosti drži u toj istoj 3D realnosti. Sve što je potrebno da promeniš svoju 3D realnost jeste da skloniš svoju pažnju s te 3D realnosti i da usmeriš, bitno sad, da usmeriš svoju pažnju na onu realnost koju želiš. To je to za ovaj video, draga moja vibraciona bića. Hvala svima što ste gledali. Mail i Instagram će biti u opisu videa. Vidimo se neki sljedeći put. Ćao!